Sve zapetlja. O, šta radite sa tim na dogradnju? Dobro da si puštala, imala bi vrati. Ne, nego ćete preko noći da postanete kosate. O, brate, kao da se nije okupala 100 godina. Nisam se kupala. A ne to, nego zbog tih što su ukočeni. Nadogradnje. Ne. Zašto mala sedi sama? Više nisi Sandra, sad si Sandrica. Vratila sam ti u bubicu, došla sam, još sam ti rekla, naglasila sam ti, vratila sam ti go... Svi me ostave prije, gdje su gazda, dve pevačice, dva pevača, pozovu njihove pevače drugare, da si poznati. I kako se zove, ostanemo i odemo na drugi splav u 12 i sve ih plaćam, onda mi peva na suvo i ja ga čašćam. Kao oni gastarbajteri, ali one seljačine. Ne, ne pevaj, ma da mi pevaš ovdje. I kad vidim koliko sam potrošila, kao ja se zaključam, 3 dana ne izlazim iz stana i onda samo posle 3 dana me spuca nešto, ma koga jebe bre jebeš, kao jedan je... Izlazim iz svoga stana, uplakana, uplakana. Jednu noć sam 3000 evra dala na muziku. Od 4 ujutru do 10. Dobro, ti se baš preseravaš. Sa rešićka kad smo bili isto. Ja bi se zato pomišljala kako ti daješ, ja bi tako vraćala nazad. O rešićka, vadi pa daje još. Ovi ne mogu za 5 života samo da zarade toliko para. Koliko sam ja zaradila za ovih 8 milijardi i potrošila. Imam samo jedan stan 80.000. Hvala Bogu da ću sad i ovaj drugi. 410.000 evra. Čistih, bez kazni, bez ničega. Je potrošila. Znam da si to sve. Kad se to sabere, brate, kako zaboli, a? Ozbiljnu cifru. Ako nije. Ako nije. Skoro pola miliona, ne mora zajebavati. Da me pitaš... Bila si polu milionerka. Brate, kad me pitaš našto, ne mora, veruj mi. Na sitno. Na sitno. To meni moj cijele kaže, to na sitno. A kad odeš i kupiš stan, kaže, ujebote, valja mi se odvojit sad od 80-90 hiljada. Na šta ti se valja odvojit? A kad daješ svaku noć po 1000, 2, 3, 5, to nije ništa. Jer ja i za taksi dajem oko 500-600 evra za taksi. Da sam mogla vozačku položiti. E, taksi, pa onda tako neke gluposti, pa ovo, pa ono. Naprimjer, ja, meni je, naprimjer, sitno kad odem na ručak, recimo 13-14-15 hiljada, to ti 150 evra, meni je to sitno. Sam izgubila osjećaj za pare. Jer ja kad izađem, mene spucaju te pare. Jer se držiš onoga da ćeš se opet vratiti u reality, da si napolj 2-3 mjeseca i da se ispucaš ono baš. E, i onda izgubim osjećaj. Ja, na primjer, znam, jer recimo leglo mi 90.000 na račun, ja znam da su to nećemo boli mu kurac. Nema ništa, zato, šta je to kupio, bilo lijevo. I onda kao, jadam. Njen izlazak mi nije bio od 800.000 evra u ceh. Ali da ti ne pričam to muzika i te priče i propratni after i to više me košta after nego izlazak. Zato bi volao nađem neku matoru koku da putujem, ono nas boli pička. I ja da radim, da držim kafanu i boli me ovo. Budem kao čvarica, debela, mala, tepala. To je to neka koja liža, koja bi kao lesi bijela druže. Kalaštoro jedna. Tačno ću sad neku prvu pičku koja bude bila da radim tu masažu sise.
Gde si onda u kesu? Kakav lik ovo je, jel, brate. Sad će svi ovi da ostanu isto uvijek, znaš? Ajde da mjesto. Jer je dvoje već troje izašlo. Mora budi mi kilozak. Ja da, vratiš da su neprimjetni ljudi. Da, bit će ono dvoje troje ljudi će dođe. Danas je izletilo prije. To svakako da, znaš. A joj, nismo to trebali. A ja već. Nisam ja rekao ništa čuo. Eto ti. Zamislim onda kako je. Kad je najbolje ti kući. Znači ne radi u klubovi ništa. Znači mu cijelo na poslu. A što Sandra nisi sačekala pa naručila kod frizera da ti donese kiselinu i da ti skine to odmah? Što si baš morala danas to da skidaš sama? Frizeru mogla reći donesete mi da mi skinete na dogradnju i ljudi bi ti donijeli tečnost. Tako se... A? Šta ćemo Matorić? Da maštamo. Da se smijemo. Ne da budemo depresivni i nervozni. Mnogo si nervozni. Kako si se promijenila? Ćemo što budeš srećan i nasmijen. Evo pivo. Daleko od. A hoću da budeš srećna. Samo da je to teško ovdje i neće biti, te će ti se sranje dešavati. Kao što sam ti rekla onaj put, kad si mi rekla, kad sam ti rekla da nećeš moći da se odopraš tom osjećaju, tako ti sad kažem da će tek, jer slušaj me, ja sam bila u te na ovoj glavi. I u Dejanovom srcu, isto se znali su se osjećali. Kako budeš vremenom sve gorči i ogorče, kako te popušta možda ta neka emotivna strana, ta sujeta i ta ogorčenost i apsolutno ima pravo za ponoša tako. Doći će do toga, ti nećeš moći ti već sada. Ti na trenutke ga razumeš, na trenutke prebaciš. Prebaciš zato što ti budeš svesna si da si u vezi pa da ne znaš. Znaš što mi, on priča iz svoju stranu povređenosti. Bude grub, bude ovo, bude ono, ali kapiraš. Ja kapiram da si ti, kako ti kažem, želiš da ne povrediš neku osobu zbog cele te priče, jer si svjesna da je povređena i da nemaš prava ništa da kažeš, a opet s druge strane paziš i da ne ulaziš i ništa, a ne možeš ništa da ne kažeš, prosto ne možeš kad dođe voditelj, kad se priča. To je tvoja prošlost, razumeš, a opet to nekome smeta. S kim si sad? I tebe to ubija, ti si na rasejana, rasepana. Ja vidim to. Ja vidim svaki put kad doživiš nervni slom, kad plačeš. Ti se posle 10 minuta vratiš odmah na sreh, na ovo, na ono, čivno. Ja sam ti rekla, jedino što možeš u ovoj situaciji jeste da sačuvaš mozak, da ne izludiš. Kome ćeš luda, druže? Kome ćeš luda? Kome? A te kreće ringišpil. Drugi mjesec, draga moja, te kreće ringišpil. Do kraja si u mašini. I ti si toga bila svjesna od prvog dana. Tačno se sjećam kad sam sedeli ti, ja, Miki, kad ti je rekao da ćeš ti da nosiš svoj krst i kad si ti rekao da si svjesna toga da znaš. Tako da se spremi. Spremi se, treba će ti snage. Što šta je 8 mjeseci još da guraš, druže? Sa jebavaj. Luda ne trebaš nikom. A ovdje? Ja sam to doživjela prošle godine.
kad sam bila na Dejanovom mjestu, male su, ali gledaj, samo te prođe Dejanom, samo hoćeš trenutak, kao da se izlečeš od nečega. Majke mi, ja sam tako tada, ja sam tako i oprostila i Anđelu i sve i to, zato što sam tako nekako, samo te prođe, ali do tog trenutka je to toliko jaka, to jača emocija od ne znam čega. Je to karton? Aha. E, treba. Stavi to. Čekaj, samo da bacim još. Treba. A bravo. Za prozor, aha. Da ti kažem, gledaj nekako. Nađe neki izduvni ventil ili način da poštedeš sebe. Ko danas što si prala veš ili tako i to. Osami se. Eto, meni se sad ovo desilo, pa to, znači vreme, mislim, ti sam na početku veze i treba da provodite vreme, da se upoznajete, pričajte o nekim stvarima, nađete neku zanimaciju, nešto. Ja tako volim kad sam ovdje sa partnerom da maštam. Ja sam čak i sa Monikom s kojom sam bila 4 dana maštala. Ovo ćemo gdje mola svega, skako ću da je vreme, da kupim burmu, tako to. Ja to maštam, to ljudi rekapiraju, ja to ne mislim stvarno. Da ti bude lepo, ko što ja i ti kad odemo, mi već pijemo pinja koladu, razumiješ što ću ti kažem? Jer ako ti se sve pretvori taj inat i u to, mislim, to je sad zabavno i to te radi, ja znam, pa dobro. Radi vas to malo sad, zato što je strast velika. Ja ne možem... Sada što ti si ozbiljan korak u životu napravila, da bi se život iz korena promenio. Možeš toga budeš svesna, znači da ti se iz korena život promenio. Nema ni napred, ni nazad, druža moja. Mislim, napred ima, Bože. Hoću ti kažem, razumiješ što ću ti kažem? Brate, samo ugura i strpi, život te čeka. Nigde, šta? Život je lep samo ako ti želiš. Ako ti to želiš, tebi život može bude savršen, nasmejan, ispunjen. Pritom, ti napolj imaš prijatelje, drugare, sposobna si. Možda uradiš šta hoćeš, drugo. Tvoji možda jesu ljuti, možda, ne znamo. Ljuti, ljuti se, nikad ne bi, porodice je porodice. Pogotovo ti kako si vezana za njih. I oni za tebe. Tako da na tu stranu sve će to da se ispegla, sve će to dođe na svoje. Ja sam mnogo veće sranje pravila u životu, pa nisu im i autovala se i sve. Vjerujem. Samo da ti izguraš lepo ovo, da uzmeš parice svoje i... Slušaj svoje srce, kako ti kaže, i to je to. Kao što si do sada, i budi iskrena, budi svoja. I to nema greške. Najteže je biti svoj. Ovdje, na ovom mjestu, ovdje se svi zentaju, ovdje svi prekrivaju neke stvari, svi uvijaju u foliju. Pa, eto, brate, ti si tako da, ono, ovdje je najteže, najveća hrabrost, ne govoriti samo istinu, nego da budeš svoj druž i da te boli kurac. Mnogi će to komentarisati, smetati, jesti govna, moralisati, to uvijek bude tako. Ali ti nisi neko ko se obraća na komentare, tako te boli kurac. Neko me postavi jedno pitanje i evo viš promene se odmah, zbog jednog pitanja. Zato što ne mogu da se nose sa svojim osjećanjima i stvarima koje im donose i to. Ne može svako skupi mude da prizna da uradi neke stvari. Fikus. Ne pričate. Ne
tri sata. Idemo da zalepimo ovo. Ajde, sad će i pacivanje što vidiš. Zalepimo ovo na prozor. Čujem da li je čist karton. U, jeste, odlično. Ide malo se... Jao, limunada, Nevena! Limunadu praviš. Tanja? E. Ali da je u šeću. Evo imamo. Stavili, stavili, to je slatko.